Ali sam donao poklon, donao sam i poklon za mog brata. Ali nema, znaš šta kaže? Znaš šta kaže? Ej, a znaš šta kaže? Sam nije ni ovo, gdje mi sam prvi. Pijem, ali sam bolesna. A znaš ako ločem ove sezone, ja i Mitica. Ja ločeš? Ove sezone. Ove sezone mu ga daje smiriti. Ja ga ove sezone dajem. A znaš koliko su mi i ovi matori, nisto, razumiš? E sad kad je došao brat, daj mi upaljač. Jer kaj mi, jel mi se javila sad ono danas? Znaš da ne mogu neke informacije, ovo ono mogu reći kad neko nekog pozdravi. Kurac, informacija tebi, da dajem informacija, 15 godina si tu. I javila mi se danas i ja od on, vjeruj mi... Tebe ona gotivi. Vjeruj mi, 15.000 poruka mi ono dolazi na Instagram. I ja vidim nju, jel ju pratim, pa ju izbaci na gore. Ja reko, ej, kaže sve, znaš, kaže pozdravi u ovo, ono, mamu, tamo, gdje sam nas spojio, ono, znaš, podrživo se, to je to. Htio sam i da uzmem neke začine, da kuhamo i to, kažem mi ovi. Postaće nam ona. Ja zovem vamo, ja kažem, jel mogu uzet proteine, neke, reko, proteinske čokoladice? Pa kaj, jel mora to, od kad ti treniraš? Reko, od nikad, ali jel bi mogao, okej. A rekao, jel mogu uzeti začine? Pa kaj, dečko, hoćeš začine? Kaže mi, ne, i ovo. Kaj, hoćeš začine ili ćeš ovo? Kaj, moraš da... Ja kaj, pa daj, to je to. Imam ja začine. Znaš da sam prošle godine unao neki onaj Herbalife i ona sva. Jesi, da počela sam, da? Kuš, šitio sam to. Nisam stigao matora 100 stvari. Za to ne brini, sad će meni Miki slava. Tamara će sve da nam pošalje što se tiče začine Ermina i to. To je ljudi na ozbiljno. Kao nekad, bro. Ozbiljno. Ozbiljno. Znaš koliko mi je žao da nisam sad isto kad sam došao stigao da s njom izađem, da je se javim. Ono bilo mi i malo glupo, ono, čuo sam par puta ono s njom vezano za tebe. Pa ovo ono, rekao, ajde, rekao da i njoj, jel sam poslao. Ona rekao koga gotivi izdijali, to moraš da znaš. A ja vidim da me ono naš, da mi je okej. Ali znaš od kada, od onu noć kad smo mi bili zajedno, od tada je ona, ona voli svi koji su malo porevići. I vidim ja da je i ona naš, ono, da je... Šta ti je, ozbiljno prava gospodin. Glava, da. Prava ljuška. Da, prava. Znaš po čemu vidim, kad sam jednu stvar pitao, kad mi je odgovorila, kad mi je dala odgovor, ono čuba, ja gledam u odgovor. Bila sam sa nekim likom, kako se zove, ovaj moj drugar Meda, u dva Jelena smo bili, s njim se druži i Filip Đukić i to ima plažu svoju i to, on ti je ćelav lik, Filip Đukić ide kod njega, mislim da je u Poreču ili tako negde. Ima svoju plažu, znate, pa mi pričali smo baš o tebi, imaš koliko. Nemoj zajebavati. Zaborala sad me ubi kako se zove lik. Đukić je bio kod njega na moru i ovi. Što kažeš za Bokije, brate, reci sve. A šta je tebi, jesi ti bolest? A ja sad da vam pričam neke stvari koje smijem pričati. Znaš da ne smijem pričati neke stvari. A smo nas trojica sad ekipa, ozbiljna. Ko je? Pa ja nisam s tobom ekipa, ali sam s Bokijem. Znaš koja je ekipa, brate. Kojiš? Znaš koliko me iznervirao dečko na početku kada je ušao, mene pitaju novi, ja pazi, ulazi, razumiješ debilčina, i ja sad u studiju, ja šaljem voditeljici u studiju poruku da ga pozdravi, i ona mu prenese, i on mene pozdravi sve, i ja odmah na Instagram, na story, odmah slike njega, brat moj, ovo ono ušao, i kada je napravio ono s ovom, vidi, mene pitaju novinari, a ja izbjegavam pitanje da ću ga izvređat. Razumim, ne mogu ja neko ko je moj. Razumiš, neko kog ja volim, nikom je prijatelj da dam. Još me vam pita nešto, si loše izjavio. Šta je loše izjavio, jebem ti mater. Ja nikad za svog nekog ne bi nešto loše stavio ili izjavio, razumiš? On pričao za mene. Ti me pitao dole,
kao da sam nešto okačio na story, ovo ono, vamo ma tamo. Ma ne, Milan mi rekao da si zezo. A normalno da te Milan sprda. Što dižem noge, ja, kao isto, kao kopiraš Milan te sprda, ali dobro, malo lakše. Me, malo a kad sam ja ušao, brate. Hoćeš me malo iskopirat, hoćeš. Hoće, brate. Hoće me Zorice malo iskopirat, jel da? E, razumeš, hoće jedan malo. Je car. A čekaj, ja sam malo ušao, brate. Ali što su me ložili. Vidi, dobar je. Ja kažem to, ležimo to, ali... Mbappe učio fudbal od Ronalda, od Ronalda i Messija i postao najbolji igrač na svijetu. Jesi vidio kako ja, kad dođem pa gospođa Versace kaže, pa znate, pa ja kajem... Ljubo, da li ti se umiljava? Pa jesi vidio? Pa ja kajem, prozivali ste me. Ona, pa ne, ja kajem... Samo mene da su me pitali... Ja čula sve što... Da nisi, ja kajem njoj, ja kažem njoj. Da me nisi, prozivala si me vani, da li ti si mene? Ja kajem, a da me nisi, da mene pitaju. Dobre, ja kajem, 90% si bolja riba od svih. A ne, to mene ne zanima, kako te ništa, kako te ne zanima.